Teško. Ne da bože nikome. Marija Šolaja iz Bačke Palanke u oktobru 1993. porodila se u novosadskom porodilištu Betanija. Umesto najsrećnijeg dana u životu, Marija je doživjela jednu od najvećih trauma za roditelja. Iz porodilišta je izašla sama bez bebe. Šta se dogodilo i zašto Marija sumnja da je njena beba ukradena, govorila je u intervju za naš portal. Pa moja trudnoća je bila druga po redu, to je bilo 1993. godine. Bilo je normalno, doktor Anđelković mi je bio, znači tu su bili obi obično obi ultrazvukovi ovde kod nas, da bi ja otišla na porođaj. Znači, dečak se rodio 18. oktobra ujutru u 4 sata. Navodno su ga aspirirali, tako su bar meni rekli, da imao zagušenje jednjaka, da se nagude plodove vode, šta je znam tamo vamo. I kad su to uradili, oni su meni njega, ja sam njega držala tu na grudima, ja ono i videla ga i sve i dan danas mi je taj lik u glavi. Uglavnom, to je bilo znači u 6 sati sam spuštena u sobu, sve u redu, sve normalno. Da bi meni u 9:30 doneli bebu, znači na hodniku, skinuli mi broj sa ruke moj i njega kao odveli u dečiju bolnicu da nije u redu, da ga je pedijatar pregledao, da mu se jednjak i želudac nisu spojili. Što sam ja onako rekla, kako je dete moglo onda da se rodi sa 3,6 kg, sa 10/10 dobila ocenu na rođenju, vakcinu nije primio, to tamo piše. Tada niko nije imao ništa da mi kaže, samo da ga vode u dečiju bolnicu, na hirurgiju i to je bilo sve. E sada, suprugu su tada rekli kad je on došao u podne, da su oni čupali njega iz mene, da sam se ja teško porodila, što nije istina, sam se normalno porodila, nikoga nije čupo i sve bilo u redu. To je prošao taj dan, sutradan, utorak, to je bio ponedljak, dolazi doktor koji me je porodio, tad je bio stažista i on se začudio da dete nije u redu. I onako me je gledao, jer ako ja ništa ne znam šta se dešava s detetom, gde su ga odveli, rekli su samo dečiju bolnicu, da nije u redu, to i to. On je otišao kao da proveri, da bi on meni rekao sve to. Kad se vratio, ja sam te 2002. kad sam prvi put videla one slučajeve i kad sam moje papire pogledala koji nisu potpuni, i onda sam malo vratila film unazad, njegovu reakciju i njegovo lice kako je bilo kad je došao tada. Jer li njemu nešto nije bilo jasno tada, ali me nekako, ne znam ni šta mi je rekao iskreno da kažem tada. Uglavnom, ja sam, znači ništa nisam znala šta se dešava s detetom, niti Viko rekao. U sredu sam izašla iz porodilišta, otpuštena bez njega, otišla u dečiju bolnicu, sačekala tamo na hirurgiji doktoricu, ne znam sad tačno, ima u papirima kako se zvala, i rekli su mi da je on u inkubatoru, ko što sam ga i videla i pokazali su mi, što meni je bilo logično. Dobro, tad u tom momentu čovjek ne razmišlja i posle porođaja i sve to, ali sad ono, bebo 3,6 kg, šta će u inkubatoru, navodno. Onda su složili priču da su oni njemu radili operaciju, da se to njemu odvojilo na jednoj strani, pa da je išlo po plućima, pa da je dete dobilo upalu pluća, pa sto čuda su oni tu napričali. I rekli su mi da ja ne ostanem u ovome bolnici, da ne treba, ili u inkubatoru, da idem kući i tako, da dolazim u posetu, da zovem i sve tako to, što je trajalo do 31. oktobra. On se rodio, znači, 18. oktobra, ujutru u 4:10, što ne piše u izvodu, piše 0:00 u izvodu. A u izvodu rođenih, a u izvodu umrlih piše da je rođen u 4:10, ali sam ga ja to upisala 2002. jer nije bio upisan da je umro. I onda su mi rekli obrazloženje zašto nije upisan. Bilo je bombardovanje pa se to izbrisalo, tako su mi rekli u matičnom uredu tamo u Novom Sadu 2002. godine. Da, to je bilo, znači, ja sam u sredu izašla, tako su mi rekli, otišli kući, zvali, odlazili, kako ono smo mogli. Da bi otišli 31. oktobra u posetu, on je bio izvađen iz tog inkubatora. Znači, dete koje su oni operisali, koji su napričali svašta za njega, da mu je izvađen. Devojka neka tamo koja je radila, sestra, ona je njega normalno hranila, to sam videla svojim očima. A na njegovo mesto je bila stavljena beba, tako je bila mala bebica. Da bi oni kao sve u redu oporavlja se, okej,
da bi ja, znači to je bio 31. oktobar, 1. novembra je on navodno umre, ali sam ja, mi smo tad živjeli u Obrovcu. Jer sam ja 2. novembra dobila ujutru telegram da je dete preminulo prethodni dan, i to imam, da je dete preminulo u 5 do 2. Znači, i kad smo mi normalno u utorak otišli za Novi Sad, nas su poslali iz dečije bolnice, dali su nam samo jedan onako mali papirić. I tu, ja sam to tek posle skoro prevela sa latinskog, da piše uzrok smrti smrt. Uglavnom je to prošlo tako i nas su poslali iz dečije hirurgije, oni su tu nama napričali ko je šta, na fakultet medicinski. Tamo nas je dočekao jedan profesor, šta je, nemam pojma, znam sam da je bradu imao. Uglavnom mi je rekao da se taka deca, oni su to odmah, kaže, prebacili u ponedeljak bez našeg odobrenja, bez ičega, na obdukciju, što nisu smeli, navodno, ako su to uradili, jel? Čekajte, u 31. oktobra vi ste dete vaše videli, videli. A prvog vam javljaju prvog, da... prvog oni šalju telegram u 5 do 2, da bi ja taj telegram tek sutradan ujutru dobila, da smo tad živjeli u Obrovcu. E, znači, ono, a oni su njega kao već u ponedeljak, tog prvog ovoga novembra, prebacili na medicinski fakultet, navodno radili obdukciju, učili se studenti šta je on sve tamo nije napričao i da oni take bebe ne daju, da se sahranjuju. Ista priča kao i mnogim roditeljima i sve to. Živo dete ste videli, ali leš niste? Leš ne, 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 leš ne. I ono, to je tako, eto, prošlo. Ja samo tad nisam razmišljala da postoje takvi ljudi da bi tako nešto uradili. Međutim, kad sam ja 2002. godine, tad smo ja i moja mlađa čerka išli za Novi Sad i u bolnici su mi isto pokazali, otvorili knjigu, vidite, on je tu bio, on je tu ležao, to je tako, sve to, znaš, ok, šta ja znam, jel? Otpusnu listu nemam ni dan danas iz bolnice za njega. Kažu da, rekli su mi da novorođenim bebama ne daju otpusne liste. Tako su mi rekli. E, onda su me poslali na tu patologiju, gde sam naišla na načelnicu, koja mi je prvo rekla da puno gledam filmove i da sam umislila sebi u glavu da je moje dete živo, da su sve to tako, da sam puno ja to u svojoj glavi iscenirala. I pitala me da li imam deca, rekao ja imam deca, ja imam čerku rođenu u 89. godine, pre njega, znači on je bio 93. on je bio drugo dete, muško, i čerku imam posle njega 94. rođenu u decembru, da što je sa mnom bilo tada. I ja kažem, rekao ok, ali to je moje dete, ću da znam šta je bilo sa njim. Ja imam ovu dokumentaciju koju imam, ja nemam taj, na primjer, ako vi kažete da ste radili obdukciju, ja nemam taj nalaz od obdukcije. Izvolite da mi date. I onda mi je rekla da dođem sa sudskim nalogom, da idem da tražim sudski nalog, na koje je meni advokat moj rekao da nikakav sudski nalog meni ne treba, ja kao majka imam pravo na sve papire da dobijem. Šta god da se desilo sa detetom, da li je dete umrlo ili sve. I uglavnom mi je rekla da idem kući i da zaboravim to. I to mi je rekla. Isto, rekao to i da je mače ili kuće, ne možeš da zaboraviš, a ne dete. I tako da je to bilo, kako da kažem, ono, susret s tim da nisi mogao ništa da uradiš. Ništa. E, onda je to tako što kaže, otišlo opet, prošle su godine, da bi ja 2017. konačno otišla u Novi Sad, u Lisiju, kod njih, gde mi je žena tražila i rekla da uopšte, jer meni su rekli da mu ne dajem ime, nego samo kao pod prezimenom. Tako da, dete nije, rekla mi ona da nema, ali da moram otići u neku njihovu direkciju tamo gde sam otišla i napisala zahtev. I onda sam 22. novembra dobila napismeno da dete nije pod tim prezimenom. Mene su čak rekli tada da su oni njega kremirali. Međutim, piše, bit ćete dokumentat, da je krematorijum počeo da radi tek 2002. Znači, i to je još jedna laž u nizu laži koje su izgovorili, jel? Uglavnom, dobila sam taj papir, znači da je jedno dete pod prezimenom Šolajanov rođeno tada 18. oktobra, navodno umrlo 1. novembra, nije sahranjeno, tako da je to, eto, kako da kažem, normalno da ti stvara još veću sumnju da dete negde živo.
Da li vi imate među vašom medicinskom dokumentacijom bilo kakav papir vezano za to što su oni vama rekli da njemu nije spojen jednjak i za sve te probleme? Imam taj papir što sam ja dobila o tom premeštaju iz porodilišta ovamo u dečiju hirurgiju. Imam taj papir koji tamo je, čak i da ima srčanu manu, svašta nešto tamo ima napisano i kažem da nije primio tada vakcinu i pod kojim brojem je kao on otpušten i sve to. A šta su rekli za otpusnu listu? Zašto je nikad nije dobio? Rekli su mi, novorođenim bebama ne daju otpusne liste u dečijoj hirurgiji. E sada, ja sam ovo sada u septembru, ovo što je bilo do 2. novembra, ja sam tu napravila tužbu za dopunu dokumenata, znači. Ja tražim da mi se dokumenta dopune i da dobijem sve. I vi ste među tih skoro 700 roditelja koji su do 3. novembra podneli te papire. Da, jesam, da. I dokle je sad to stalo, kako to sad ide? Šta vas očekuje sledeće? Sad očekujem poziv od suda da bi se on, verovatno to oni mene moraju da saslušaju, da ja se ponovo sve to ispričam kako je bilo, šta je bilo i onda verovatno da su oni svojim putem došli do nekih saznanja, jer oni verovatno mogu pre otići u tu bolnicu i Betaniju i dobiti, ako sud traži, nego ja lično sama. Ja lično sama, koji mnogi roditelji, ne možeš ništa, jel tako? Svi ćete otarati s vrata i ono, jel? Tako da. Sad recite mi za sve ove godine i te borbe, kakve su to emocije, da li ih uopšte, da li se rečima mogu opisati kada vi osjećate, mislite i verujete da je vaše dete živo, a ne možete da dođete? Ovako sam. Koliko sam izdržala da pričam? Odlično sam izdržala. Teško, ne da bože nikome. Roditelji koji su prošli kroz sličnu ili istu situaciju, kao vi, često kažu da oni, ajde što sumnjaju po papirologiji da je dete živo, oni i osjećaju. Da li ste i vi među njim? Pa naravno. Ja imam taj neki osjećaj da je živ negde i to što ga nisam videla, a i po svemu tome, kad sve vratim unazad i po svim papirima koje, evo, imam od pre nešto i prikupljam sada, imam taj neki osjećaj. Ja sad, da li ćemo se sresti i da li će se to dogoditi, vidjet ćemo ono što kažu, jel? Teško jeste i ne daj Bože nikome, nikome. Znači ono, tako da, nadam se da će se to desiti i da će to biti, pa sad, e sad kako će on to prihvatiti, na primjer, ko zna šta je njemu rečeno, da je ostavljen, da, ko zna. Ne samo njemu, nego svoj deci koje su tako, ono je sad. Želimo vam pre svega zdravlja, ali i da istrajete u svojoj borbi i da dođete do prave istine. Hvala, hvala puno. Hvala i vam puno. Posle višedecenijske borbe, presude u Strasburu i mnoštva protesta, u Srbiji je u februaru 2020. godine donet zakon o nestalim bebama, a roditelji su do 3. novembra imali rok da prijave svoje slučajeve. U ovom roku podneto je 694 prijave za nestale bebe. U Beogradu je pre mesec dana održan protest roditelja nestalih beba na kom su oni iznosili dokaze o krađi beba do kojih su sami dolazili i poručili da nikada neće odustati od traganja za svojom decom.